Prema novom zakonu o zdravstvenoj zaštiti koji je stupio na snagu sredinom aprila, sve zdravstvene ustanove preći će u nadležnost Republike, samo će apotekarske ustanove ostati u nadležnosti lokalnih samouprava. Novoformirani zdravstveni centri obavljaće delatnost doma zdravlja i opšte bolnice. Nakon pravljenja plana mreže zdravstvenih ustanova, mi ćemo dobiti detaljne informacije koji domovi zdravlja trebaju da se pripoje opštoj bolnici Pirot, odnosno kako bi budući zdravstveni centar Pirot izgledao. Iz razloga efikasnosti, ekonomičnosti i racionalnosti, novi zakon omogućava da umrežavanjem ustanova zdravstvenih lakše funkcionišu zdravstvene, odnosno budu efikasnije, da pacijentima dostupnost zdravstvene zaštite bude bliža i brža, da se vodi računa o ekonomičnosti i da se vodi računa o racionalnosti. Znači, mi ćemo biti u mogućnosti da sve kadrove koje imamo na teritoriji okruga Pirota stavimo pod jedan krov, na taj način lakše organizovati sve moguće službe. Šta to znači? To znači da bi lekari iz domova zdravlja mogli da dođu nesmetano da dežuraju i rade u opštoj bolnici Pirot, da lekari iz opšte bolnice Pirot mogu da imaju svoje ambulante po domovima zdravlja, što bi na neki način rasteretilo i same domove zdravlja, a istina takođe bi pomoglo i funkcionisanju opšte bolnice Pirot. Direktor Doma zdravlja Pirot, dr. Radovan Ilić, kaže da nova zakonska rešenja predviđaju kretanje zdravstvenih radnika iz jedne u drugu organizacionu jedinicu. Mogu da kažem da jedan državni sistem zdravstvene zaštite mora da podrazumeva integraciju svih nivoa zdravstvene zaštite i slobodno pomeranje kadrova iz jedne organizacione jedinice u drugu. Mi smo u Pirotu možda jedan svetli primer, pri čemu dve samostalne organizacione jedinice, kakva je Dom zdravlja Pirot i opšta bolnica Pirot, imaju jednu, čini mi se, u tom pogledu sasvim solidnu saradnju. Pedijatri su izgleda tome kumovali, ne izgleda, nego je to činjenica. Ja sam jedan od njih, radnik Doma zdravlja, a dežuram u bolnici. To rade još dvoje mojih kolega iz Doma zdravlja. To je moguće u ovim specijalističkim službama koje su karakteristične, obzirom da postoji na jednom i na drugom nivou zdravstvene zaštite. Koliko postoji dobra volja, sve može da se organizuje i da bude funkcionalno. Zdravstvene usluge pružaju se osiguranicima u skladu sa propisima i uz maksimalno korišćenje raspoloživih resursa. Zakon je zakon i on će morati da se poštuje. Kako će to izgledati i kako će izgledati ta u stvari fluktuacija kadra, ja ne bih mogao s ove distance da kažem, ali će sigurno biti moguće to, da kažem, peglanje, da se sa mesta gde postoji, uslovno rečeno, višak zdravstvenih radnika, inače ja odgovorno tvrdim da u srpskom zdravstvu ne postoje viškovi, potrebno je dodatno zapošljavanje, ali u cilju uravnoteženja tih viškova i manjkova uslovnih, sigurno bi to trebalo u narednom periodu uraditi i onda u suštini podeliti tu zajedničku sudbinu koju mi u ovom trenutku treba da delimo, dakle da poslovi koji su pred nama budu na adekvatan i kvalitetan način urađeni sa postojećim resursima koje mi imamo. Predviđeno je da uredba o planu mreža zdravstvenih ustanova na teritoriji Republike bude doneta do januara naredne godine.